Ej mala, daj mi reci, jesi li za seks? Onda biće, mislim na piće. Ha, rekla mi je, daj se mići, ej. Uopće me se ne tiče, okej? Okay? Okej, okay, beba, nisi prva ni zadnja. Ani ja ne skidam drva sa panja. Rekao sam joj, nemoj odmah ljutice. I krenuo po druge rupice. Ej, curo, tebe sam sanjao sto put. Imaš baš lijepi trokut. Idemo se, jesi za klopu. Mogli mi do mene skoknut.